Nova sezona popularnog reality show programa Elita 8 samo što je počela, a pred kamerom je već pukla prva tikva. Nenad Macanović Bebica, iako je na imanje u Šimunovcima ušao sa svojom izabranicom Teodorom Delić, danas je iznenada okončao njihovu vezu. On je javno priznao da se kaje što je uopšte imao bilo kakav odnos sa njom, ističući da je Delićeva navodno 10 meseci glumila ljubav. Naime, tokom njihovog konflikta koji je eskalirao u pušionici, Bebica je pred svima jasno naglasio da je Teodora bila u potpunosti neiskrena, kao i da je lažno predstavljala svoja osjećanja, čak i u vezi sa njegovom decom koja su je jednom prilikom upoznala. Najveća greška koju sam napravio je što sam je odveo kući svoje, da bi je doveo ovde da mi ona majku, znate već šta, rekao je Bebica. Hit, šta sam ti uradila, upitala je Teodora. Šta ćeš u pušioni, jel zato ne možeš da spavaš, upitao je Bebica. Imam slobodu kretanja, rekla je Teodora. To je tvojih 10 meseci laži, odgovorio je Bebica. Ma da, baš sam ti lažno bila i sa decom i sve, rekla je Delićeva. Pa jesi, lepo sam ti rekao sve i za Mirelu i za decu, rekao je Bebica. Trebala si ranije da raskrstiš sa njim onda, a ne da ulaziš ovde, ubacio se Terza. Pa nisam te prevarila, šta hoćeš, rekla je Teodora. Jesi, odgovorio je Bebica. I tako se završila još jedna elitarska ljubav.